Emisija Pomaže Bog, narode moji, na Bum Bum radiju. Svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Jedinstvena emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću, istorijom i tradicijom srpskog naroda. Gosti u emisiji, vrhunski stručnjaci na zadate teme i oblasti kojima se bavimo. Autor i urednik emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moji. Pomaže Bog, braći i sestre, dobrodošlica u našu emisiju Pomaže Bog, narode moje. Svakog jutra družimo se u ovom terminu od 9.20 do 10 časova. Pozivamo vas da nas pratite na Facebook stranici i da gledate i slušate naše emisije na kanalu Pomaže Bog, narode moje na YouTube-u. Danas je 10. jul. Na današnji dan, 10. jula 1856. godine, rođen je čovek koji je izmislio 20. vek, a možemo reći 21. vek, Nikola Tesla. Bio je jedan od najpoznatijih srpskih i svetskih pronalazača i naučnika u oblasti fizike, elektrotehnike i radiotehnike. Jedini je Srbin po kome je nazvana jedna međunarodna jedinica mere za gustinu magnetnog fluksa ili jačinu magnetnog polja Tesla. Nikola Tesla je autor više od 700 patenata registrovanih u 25 zemalja, od čega u oblasti elektrotehnike 112. Imao je više od 700 zaštićenih patenata i inovacija. Njegovo ime uvedeno je u dom slavnih pronalazača Amerike. Najznačajnija nagrada u domenu elektrotehnike zove se nagrada Nikole Tesle. 8 američkih država proglasile su Teslin dan rođenja za državni praznik. Nikola Tesla je rođen u Smiljanu u Lici od oca Milutina, srpskog pravoslavnog sveštenika i majke Georgine u nekadašnjoj vojnoj krajini Austrijskog carstva. Kršten je u Srpskoj pravoslavnoj crkvi Svetog Petra i Pavla u Smiljanu. Danas govorimo o Nikoli Tesli i govorimo o Međunarodnom centru za istraživanje nasljeđa Nikole Tesle. Govorit ćemo o jednom lepom dešavanju u Ruskom domu danas, a ova ustanova koju sam spomenula je ustanova savremene srpske nauke i kulture, koja je posvećena najvećem naučniku naše civilizacije, a to je Nikola Tesla. A naš današnji gost je na moju veliku radost i zadovoljstvo, gospođa Milka Kresoja, ona je jedan od osnivača centra. Gospođo, pomaže Bog, dobro nam došli. Bog pomogao, hvala što ste me pozvali. Hvala vama što ste izdvojili vreme i došli u našu emisiju. Pred nama jedna impresivna biografska priča. Ja bih izdvojila jedan deo, ako se slažete. Vi ste magistar političkih nauka, diplomatski smer, radili ste u predsjedništvu SFRJ kao visoki savjetnik u službi za ekonomske i međunarodne odnose, zatim kao šef kabineta člana predsjedništva zaduženog za međunarodne odnose i bivšeg ambasadora Jugoslavije u Moskvi, član diplomatske misije Jugoslavije. Od 1990. radili ste neprekidno u Rusiji više od 20 godina. Interesantno je spomenuti da ste 10 godina proveli na poslovima izvoza uglja i čelika iz Rusije i Sibira, koji su vam omogućili da upoznate Rusiju i steknete visoku specijalnost u ovoj, moramo reći, vrlo složenoj profesiji. Za ženu. Za ženu, da, posebno. Zatim 5 godina na poslovima izvoza pamuka, pa i to bih rekla posebno složeno za ženu, iz Uzbekistana, prema zaključenom ugovoru sa Ministarstvom za ekonomske odnose sa inostranstvom. Predsedavajući ste Saveta direktora o opremanju i gradnji projekata pod ključ u Sibiru, Moskvi, Sočiju, Parizu. To je također jedna zanimljiva priča. Moramo spomenuti da na ovim objektima radi samo majstori iz Srbije, što je za svaku pohvalu. Za 23 godine rada u Rusiji i više, pardon, od 26. Stekli ste ogromne komunikacije sa ljudima iz krupnog biznisa, sa investitorima zainteresovanim za ulaganje u Srbiju, tako da ste vi žena 21. veka, veliki poznavalac političkih i ekonomskih prilika u Rusiji, što je to negde nama iz Srbije jako važno, jer jaka i stabilna Rusija uvek je sigurna i stabilna i Srbija. Treba iskoristiti sva ta vaša iskustva i znanja. A govoreći o Nikoli Tesli, pre svega da vas pitam, danas je 161. godišnjica od rođenja najvećeg Srbina nauke, on je govorio da će srpski narod biti jedan od najobrazovanijih naroda na svetu. Kroz vaše ovo ogromno diplomatsko, ekonomsko, kulturno iskustvo stečeno posebno u Rusiji, da li mislite da je širi pogled na Nikolu Teslu i njegov doprinos svetu možda posmatrano iz Rusije ili ipak iz Srbije?
pošto je naš. Ja bih prvo počela ovaj naš razgovor sa jednim uvodom, a to je, vi ste sad govorili o Tesli i sa njegovim patentima, stotine patenata, ni kraja ni broja im se ne zna. Ali pazite, ono o čemu se jako malo govori, a to je da je on sve te stotine patenata uradio samo za jedan kratki period, a to je 16 godina, od 1884. do 1900. godine. Posle toga Tesla se bavio nečim sasvim drugim. O tome se ne govori i to je ono što se o Tesli jako malo zna. Jer on se više nije bavio tom, kako da kažem, tim tehničkim otkrićima, njega interesovalo nešto mnogo više, duhovnije, mnogo da. Više. I to nije slučajno. I obično kad kažete Tesla, mi svi pomislimo, to je struja, to su svi ovi naši aparati kućni. Tesla je živ među nama u svim tim svojim pronalascima. Ako bi se isključio Tesla, ova planeta bi se ugasila, jer ona je sada jedno malo sunce kad se gleda iz kosmosa uveče, jel? Kako ona svetli. Tesla je od 1900. godine, znate da je on pravio onaj svoj Teslin toranj na Long Islandu, 100 km od New Yorka, i da ga je završio negde 1903. godine, i posle toga možemo se vratiti na tu temu. Njemu je uskraćeno finansiranje i jer je imao vrlo ambiciozne planove da planeti podari besplatnu električnu energiju. Međutim, da vam kažem, mnogo se govori o tome da je tu u stvari Morgan uskratio to finansiranje, međutim Tesla je to uvek primao na jedan drugačiji način. Prvo da kažem da je svest Teslina, to je takav genij, to je takav čovek, njegova svest je najviše složnosti, nama nedostižne složnosti. Zato mi njega ne možemo još uvek da razumemo, jer mi nismo na tom nivou svesti da bi njega još razumeli kako je moguće. On je prvo velika zagonetka, on je još uvek jako velika tajna, ne samo ovog veka. Rekli ste da je on izmislio 20. i 21. vek, on je izmislio 19. jer je to što je uradio, sve te patente je uradio u 19. veku, znači 3 veka odjednom. A ko zna koliko toga će se još otkriti kada mi na kraju budemo znali ko je u stvari Nikola Tesla. Nikola Tesla, ono što da. Mi znamo i što je najvažnije, što treba da dignemo nos više glave, kako kažu, jel, do nebesa, to je da nijedan narod nema Teslu, ima ga samo srpski narod. A znači taj narod je to nečim zaslužio, to Božje darovanje civilizaciji kroz um jednog Srbina, srpski narod je nečim zaslužio. Ja najviše volim da kažem, kad sam u Rusiji na naučnim konferencijama, izvinite, nije se rodio u Moskvi. Ali nije se rodio, jer to bi bilo kao prirodno, znate, slovenski narod i tako dalje, nije se rodio ni u Vašingtonu, New Yorku, Londonu, Parizu i tako dalje. A zašto se baš rodio i zašto se baš pojavio u srpskom narodu? E sad, ona bela golubica koju mi nekad ovako tumačimo kako to nama odgovara, eto, Tesla voleo neku belu golubicu. Bela golubica je u stvari simbol Svetog Duha. A Sveti Duh, kada povremeno silazi na zemlju, to je u stvari duh otkrića. I on traži kome da podari tajnu otkrića. I Tesla je jedini naučnik koji je, znajući za taj duhovni svet, rekao, nisam ja autor tih ideja i patenata, ja sam samo njihov provodnik. Znači, sva znanja ovog sveta nalaze se negde u kosmičkom razumu, da ne kažem od Boga, da, jer ja se uvek, kako da kažem, sa bojažnošću odnosim prema toj reči, pa mi je lakše reći kosmičkog razuma. Znači, Tesla je bio otvoren direktni naučni kanal ka kosmičkom razumu, odakle je on dobijao, kako je govorio, kao iz roga izobilja te ideje, jer on je to sa takvom lakoćom. Nije to samo dobiti ideju, nego u svojoj umnoj laboratoriji. Vi znate da sve što je radio, radio je u svom mozgu. Znači, razrađivao, jer on ideju dobije, ali mesto čoveka je baš u tome da je razradi do kraja i još i primeni i da još i civilizacija od toga ima koristi. Takav naučnik ja makar nisam srela ili se još uvek nije rodio, a Boga mi kakva je ova civilizacija, još će dugo čekati da se pojavi neko kao što je Nikola Tesla. E sad se vratim na onaj najvažniji deo, a to je Tesla je
posle svoje delo tih 43 godine, jer on je umro na Božić 43. godine, ako je umro, jer pre toga ga je udario slučajno taksi, kao slučajno taksi na ulici, pa nije hteo da ide kod lekara, četiri rebra je slomio, pa voda u plućima i tako dalje, sve se to iskomplikovalo. Verovatno je bio umoran od ovozemaljskog života i verovatno da su ga čekali neki sasvim drugi nebeski zadaci, i tako da je on preminuo ravno na Božić. Mislite na Božić, da, to nije, sve je simbolika. Kako bi rekao vladika Nikolaj Velimirović, ceo naš život je u simbolima, u znacima, i kako kaže Ivo Andrić, čitajte znake pored puta. Znači, sve je znak, sve na ulici, sve što nam se dešava. Istovremena, na primjer, podudarnost misli i događaja. Evo, ja sam došla jutros kod vas, prvi put sam ovde i mnogo sam vam zahvalna, zato što treba govoriti o Tesli, ne samo kad je njegov jubilej svaki 10 godina. Pa evo, rekli ste 8 država, Sjedinjenih država u Americi, njegov dan danas se obeležavaju kao svoj državni praznik. Ne kažem da toga u Srbiji nema, ali meni to nedostaje, meni to, kako da kažem, da je on podaren, ajde da kažem, nekom drugom narodu, pa to se ne bi moglo živjeti od njih. Zamislite da se rodio u Americi. Zamislite da se rodio u Americi. Baš tako. Sa njima se ne bi moglo razgovarati. Znači, prvi znak koji smo jutro svi i ja doživjeli, to je da mi imamo gotovo iste krstove koje nosimo. Sam čovek, naravno, iz socijalizma, kao svi mi koji smo rođeni u to vreme. Naravno da je to velika greška tog socijalizma, što nas nisu tome učili, koliko je važna ta duhovnost, koliko je važna ta vera. Jer šta je suština naše vere? Suština naše vere je vaskresenje i vera, verovati u nešto, nije samo moliti se. E sad, pošto mi sad živimo u ovom veku u kome živimo, nije pitanje moliti se Bogu, nego usaglasiti sve ono što mi hoćemo, želimo, sa voljom Božijom. To je sa voljom Tvorca. On bolje od nas zna šta je za nas dobro. Zato mi treba tome da se učimo. Jer ljudi kad nailaze, na primjer, na prepreke u životu, oni samo opet treba da se mole Bogu i da kažu: Gospodi, pa ti znaš bolje od mene, zašto si mi stavio te prepreke, nečemu hoćeš da me naučiš? Pa ceo život je trčanje na staze sa onim preponama. Znači, mi treba da i treniramo, da naučimo, da preskačemo te prepreke sa nekom drugom lakoćom, bit ćemo zreliji, bit ćemo mudriji. Sada se vratim na onu priču, jer ako prekinem, onda ću izgubiti nit. A to je Teslina oda čoveku. Ko je čovek? Zašto je stvaraoc stvorio čovek na zemlji, planeti? Mi ne znamo druge planete i ne ulazimo u to. Zašto čovek ima najsavršeniji uređaj koji se zove mozak? Zašto je Tesla govorio o tome da čovek ima takve sposobnosti, on ima takve mogućnosti, jer je tako rođen, on je tako stvoren, tako ga je Bog stvorio, da bi mogao da uradi sve što pomisli, da bi mogao da uradi sve što poželi? Mogao bi, kaže čovjek, čak i da leti, ali su te njegove sposobnosti skrivene, neprobuđene duboko u nama. Ostaje pitanje kako i kada te sposobnosti probuditi. E sad, pošto je Teslina majka, samo velika majka može da rodi takvog sina, rodila Teslu u ponoć između 9. i 10. jula, kad je besnala oluja. Ona je znala koga je rodila. Ona je znala da je to, i nazvala ga je: dete oluje, moje dete oluje, dete svetlosti. Jer se, ako počete da plačete, ja ću početi. Neću. To što su nam pošle suze, govori isto o nekom znaku, o nečijem javljanju, o prisustvu nečije energije. Jer to su tako duboke reči. A reči dolaze od naših misli, one dolaze iz mozga. Čovjek prvo nešto pomisli, pa onda to izgovori. Njegov otac, pravoslavni sveštenik Milutin, godinu dana pre Teslinog rođenja zapisao je neki, kako on kaže, Božji fenomen. Besnale su takve oluje nad Smiljanom da je on to zapisao kao neki znak da će se nešto u njegovoj porodici desiti. I desilo se to čudo. Rodio se najveći naučnik
ove civilizacije, ove naše civilizacije, naš Nikola Tesla. Znači, Tesla je mnogo sad važniji da o njemu pričamo, jer to što je otkriveno, otkriveno je u tehničkoj oblasti. Prvo, nijedan naučnik ne može da ponovi njegove eksperimente u laboratoriji, zato što treba ući u tu umnu laboratoriju Tesle da bi se ta njegova znanja otkrila, da bi se ona dalje usavršavala. Svojim najvećim pronalaskom, koji se zove toranj na Long Islandu, Tesla je dobio te, jedini je naučnik koji je dobio te svrh sposobnosti i svrh mogućnosti da obezbedi i pruži planeti besplatnu električnu energiju. Međutim, on je hteo mnogo više od toga i o tome se jako malo govori. Znači, tih pet tornjeva koji bi umrežili tu planetu, on je time hteo da utiče, a danas se i utiče na takav način, znači emitovanjem tih talasa, znači na svest ljudi. Jer Tesla je pre 100 godina rekao, ova civilizacija neoliberalna, profitabilna, novac, trčanje za novcem, zgrtanje i tako dalje, gura ovu planetu u propast. Znači, mi nešto moramo da uradimo. Mi nešto sami moramo da se organizujemo, da uradimo, da poradimo prvo sve na sebi, jer mi moramo da imamo ta znanja, jer ne može bez znanja, to ne pada sa neba, to treba zaslužiti, a vi to zaslužujete samo svojim radom. Znači, on je verovatno hteo da utiče na svest ljudi i da napravi taj civilizacijski evolucioni skok da bi preveo planetu u neku drugu dimenziju. Jer besplatna energija znači nema više ratovanja. No ima zašto da se ratuje, ratovi se vode zbog energetskih izvora. A ovi klasični energetski izvori, ova eksploatacija, izbušili smo zemlju duži popreko, ona će trajati još, kako da kažem, možda, ajte da kažemo 50 godina, pa neki 100 godina. Da. Znači, ona je ograničena. Ono što je Tesla predlagao, to je neograničena i besplatna struja. Dobijali bi je, na primjer, preko antena, kao što danas dobijamo televizijsku sliku. Znači, Tesla je jedini čovek na ovoj planeti koji je potpuno osvojio ovu planetu. Potpuno. Znači, internet, mobilni telefon, sve ovo što mi danas imamo, sve se zove Tesla. Pa zar je teško to o tome govoriti? I ovo gde mi razgovaramo i tako dalje. Da. I ovo što razgovaramo. Da ne pričamo o radiju, jer Tesla je zaslužio najmanje 15 Nobelovih nagrada. Ali izvinite, ko je taj Nobel? Zašto mi nemamo? Ja toliko se borim za to. Evo, i sami ste primetili ta moja osjećanja, te nepravde koja je naneta, zato su mi suze pošle, nepravde koja je naneta Tesli. Znači, on je taj koji je trebao da ima taj svoj fond. Danas svi uživaju, danas svi zarađuju na Tesli. Pa čekajte, a zašto naša Srbija nije imala nešto, neke koristi od toga? Jel, pasti, koliko god mi pričamo o duhovnom, mi moramo od nečega da živimo, jel tako? Hleb se ne deli besplatno, vi morate da kupite hleb i imate porodicu, izdržavate i tako dalje. Znači, zamislite te nepravde da srpski narod koji je iznjedrio, koji je svojim genetskim kodom, a šta je naš genetski kod srpskog naroda? Što mi to ne pričamo? Pa to je vinčanska civilizacija koja 2000 godina nije ratovala. Pa kakvi su to ljudi bili tad? Naravno, nije bio srpski narod, nego je bilo stanovništvo koje je na teritoriji današnjeg Podunavlja. Ali znači, srpski narod nigde nije ni odlazio, ni dolazio, niti je pao s Marsa, niti je došao sa Karpata. Mi smo od uvijek bili tu. Kasnije se formirale te, kako da kažem, etničke zajednice i tako dalje. Ali Srbi su pre svega duhovni narod. Pa sve onda posle toga, ono, etnička zajednica, pa tako dalje, sa onim karakteristikama, sa jednim jezikom, kakav je naš jezik. Zato, evo, da iskoristim ovih 3 minuta pa da kažem da je jako važno, dragi slušaoci, da mi koristimo izvorne srpske reči, jer sve ovo što se uvuklo u radio, u televiziju, edukacije, pa šta znači edukacija, sami zamislite, pa ne znači ništa. Pa odakle to da u državnim dokumentima se pominje toliko engleskih reči? A zašto? Nemamo mi ništa protiv engleske, neko oni guraju svoj jezik. A mi treba da čuvamo svoj kao zenicu oka. Zato što je ruski naučnik Garjajev dokazao da skrnavljenje jezika znači utiče na naš gen,
utiče na naše DNK ćelije, o razara i tako dalje. Da ne pričam sad o tome, to je posebna tema o kojoj se može vrlo lepo razgovarati. I sad da se vratimo Ruskom domu, što je jako važno. Da, da večeras, nas pitam kakve su, kako jeste, je dešavanje jeste, večeras i program. Da, molim vas, narode srpski, kad kažem srpski, to znači svi ljudi koji, svih nacionalnosti koji žive na teritoriji Srbije, dođite večeras u Ruski dom, u Kraljice Natalije 33 u 18 časova. Mi ćemo svečano obeležiti, ja nikad ne kažem proslavljati, svečano obeležiti Teslin 161. rođendan, govorit ćemo o njemu, imaćemo jedan mali eksperimentalni, da kažem, tako fokus ili ogled od 5 minuta trajanja, jer mi se bavimo prenosom misli na daljinu po tehnologiji Tesle. Kad prenosite misli na daljinu i to uspeva kao, kao eksperiment, znači možete da radite i lečenje na daljinu. I znači, mi radimo to sa ruskim naučnicima iz Novosibirska i koji iz takozvanog Kozarjevog ogledala, kad pogledate Kozarjevo ogledalo, ako znate šta je to, to je u stvari jedan veliki valjak, ogroman, koji uzima energiju iz okruženja po toj spirali Teslinoj. Ljudi koji su obdareni, oni uđu u to Kozarjevo ogledalo, tamo 11 naučnika ulazi i oni šalju te misli. Zamislite, mi smo krajem prošle godine u oktobru u Ruskom domu dobili tu neku simboliku koju su oni nama trebali da pošaljimo. 500 ljudi je bilo u sali, niko nije promašio temu. Zamislite koliko je, koliko smo mi kao narod otvoreni, duhovno otvoreni, dajte nam samo da primimo nešto. Isto tako mi možemo i da šaljemo, što smo uradili. Znači, koji je naš još zadatak? Možda ovo sve izgleda kao, znate, ono, naučna fantastika, ali verujte, dragi slušaoci, to je Teslina fantastična nauka. Znači, naš zadatak je da mi u mislima, vi znate snagu misli, evo sad sam vam rekla šta je Tesla govorio, o koja je snaga misli. On je rekao, jedna misao može da pokrene procese u svemiru. Ali morate da budete čisti, moralno i tako dalje, duhovno, na visokom nivou, da biste imali te sposobnosti slanja i primanja. Tako je, zato se nama i na duhovnom planu savjetuje kakve su nam misli, takav nam je život i treba da slušamo naše oce i zaista duhovne oce i bez rada na duhovnom našem polju usavršavanja ne možemo ništa postići, zato nam je odličan primer Nikola Tesla. Pa ćemo kratku pauzu za reklame. Sad ću ovaj da kažem, sad sam htela ovo nešto. Pišimo ćirilicom uvek, na papiru, računaru, mobilnom telefonu. Ćirilica bez kompromisa. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Bum Bum Radija. Danas govorimo o Nikoli Tesli u našoj emisiji. Naša gošća je Milka Kresoje, jedna od osnivača centra koji se bavi izučavanjem nasleđa, velikog nasleđa našeg Nikole Tesle. Važno je da kroz ulogu i misiju Nikole Tesle u svetu zapravo mi podsjetimo nas kao narod koji je doprinos i ovog naroda svetskoj civilizaciji i da toliko malo ne cenimo sebe, nego zapravo da drugačije počnemo mi Srbi da posmatramo svoj narod i njegovu ulogu. Ali recite mi, zašto je pre svega baš na Božić otvoren ovaj centar? Naravno, kakvi su rezultati rada do sada? Naš centar je otvoren namerno na Božić 2013. godine, znači ušli smo u petu godinu svoga rada. Glavni osnivači ovog centra su, osim mene, ja sam glavni osnivač, ja sam predložila tu ideju iz Rusije još, u to vreme sam živjela u Rusiji, tu su, ja sam i direktor tog centra, imam tu vezu sa Rusijom. Znači, tu su diplomirani inženjer Spasoj Vlajić, predlažem da ga pozovete isto u svoju emisiju. Tu je diplomirani inženjer Goran Marjanović, naš predstavnik u Moskvi Vitalij Pravdivcev, koji je doktor tehničkih nauka i interesantno režiser koji je napravio revoluciju u Rusiji, jer je napravio onaj čuveni film Nikola Tesla, Vlastelin mira, da Rusi nazovu nekog naučnika gospodar sveta, pa to nije lako prevaliti, znate, ono, i mentalno i kako hoćete, jel?
koji ima više od 40-50 miliona gledalaca, i imamo doktora Aleksandra Trofimova, koji je inače kardiolog po obrazovanju, po profesiji, ali se nalazi u Novosibirsku, u tom međunarodnom naučnom institutu sa kojim radimo sve te oglede. Samo da kažem, pre nego što pređem na naš centar, znači, koji je naš sad glavni zadatak bio ovih dana? Mi smo se ujedinili na u trouglu Beograd, naš centar, Long Island i to što sam rekla, 100 km od Njujorka, i Novosibirsk. Mi smo trebali u mislima da oživimo taj Teslin toranj. U mislima. Opet vam kažem, od misli do realizacije, do materializacije, to nije tako dalek put. Znači, šta smo mi trebali? Mi smo trebali da u svojim mislima zamislimo kako taj toranj ponovo radi. Vi znate da je on srušen 1917. godine. Svi zajedno po grupama, kako smo bili podeljeni, mi smo zamišljali kako on radi, puštali ga u pogon i tako dalje, ono kao što Tesla u svojoj unoj laboratoriji sve zamišljao. Znači, i onda su nam ruski naučnici, koji inače imaju specijalne aparate za merenje tih, da kažem, moždanih talasa, oni su registrovali te promene. Znači, nije to sad ovako ja pričam pa sad tamo, znate, neka fantazija. Ne, nego su to aparati registrovali, to je sad, juče je to objavljeno, publikovano, i znači oni su rekli, taj toranj, Teslin toranj je proradio u duhovnim, kako da kažem, slikama u kosmičkom razumu. A znate, sva projekcija ide od ozgo sa neba, i tako da kažem, jel? E sad, koji su glavni ciljevi i zadaci našeg centra, jer mi smo postavili pred sebe veoma ambiciozne ciljeve, a to je takva lepota da vi radite takav posao, da se vi time bavite. Prvo, to je izgradnja Teslinog tornja u Beogradu. Znači, da Beograd pokaže da je duhovno spreman i otvoren da započne eru Tesline civilizacije. Jer budućnost pripada samo Tesli. Koliko god mi tamo pričali, oni naučnici, znači samo povratak tamo gde smo bili pre 100 godina. Znači samo Teslu. Tesla je napisao, na primjer, vizije buduće civilizacije za koje se mi zalažemo da uđu u nacionalni program Srbije. Pa da mi kažemo, mi imamo nacionalnu strategiju Srbije za 50 godina unapred po tehnologiji ili kako god hoćete, po vizijama koje je ostavio nama Nikola Tesla. Treba li nam bolji reper? Ne treba nam ništa bolje. Pa to je naš najveći brend. Zašto nije isto kad se pojavim ja negde na nekoj tribini, na nekoj naučnoj konferenciji, jer odmah kažu Milka Kresoja, građanka Srbije. Ja svoj pasoš nisam menjala, ako sam mogla da uzmem ruski, na primjer. Oni su veliki ko planeta, veći su od planete sunčevog sistema, od Plutona, na primjer. Bio bi to drugi osjećaj. Neću. Pa zašto, nisam se rodila tamo, što da radim? Znači, odavde sam, ima da čuvam te svoje korene, tu svoju tradiciju, tako su nas učili naši stari profesori, ja sam iz neke sasvim druge generacije, koja je, Boga mi, veliki patriota, gde god da se mi nalazimo, 8 država i tako dalje. Ali izvinite, oni mu nisu dali penziju. Jedina penzija koju je Tesla dobio bila je od Kraljevine Jugoslavije. E pa čekajte, znači te naše, kako da kažem, bivše države su mnogo radile za Teslu. Pa sad je red na ovoj našoj Srbiji da ona sad da svoj doprinos, a daće na takav način što će izgraditi taj toranj i pokazati novi neki simbol preporođene, duhovno preporođene, ne pričamo o materijalnom, duhovno preporođene Srbije, a Beograd da postane centar duhovne te Tesline civilizacije, kao što je u vreme despota Stefana Beograd stvarno bio centar duhovne civilizacije, a sam despot Stefan je bio, znate, ono, prvi vitez reda zmaja u Evropi, da ne pričam dalje. Neću stići ništa da kažem. I sad, drugo, mi smo nedavno, pre 4 meseca, inače mi se nalazimo u bulevaru despota Stefana 37. Koja je to slučajnost? U bulevaru despota Stefana 37 je Teslin broj. E sad, znači ima onaj broj 3 sa kojim je sve deljivo, ali 37 kao broj mudrosti, znači isto Teslin broj, mi se baš nalazimo na toj adresi. Tako da, dragi slušaoci, ako ste u prilici, kad možete, sredom i petkom su besplatna predavanja, od 7 do 9 uveče, dođite kod nas, zaista se mnogo lepo družimo. I drugo, subotom smo uveli od februara meseca jedan seminar koji se zove Teslina psihologija i tehnologija uspeha. Razmišljajte kao Nikola Tesla, buđenje skrivenih stvaralačkih sposobnosti kod naših ljudi u Srbiji.
Šta vi mislite? U isto vreme, i da ja to nisam ni objavila, Rusi pokreću seminar široko maštabni đaci, studenti, roditelji, kogod je zainteresovan, koji se zove Recepti za uspeh od Nikole Tesla. Fenomenalno. Oni imaju stotine naučnika i uzeli su, znači oni imaju taj, kako da kažem, taj slovenski taj um, da su to shvatili šta to treba da rade i kako svoju decu prepoznaju, treba da bolje od nas i nego. Prepoznaju brže, ne bolje nego brže od nas, jer mi smo nešto, ali mi ćemo njih prestići, u kom smislu? Znači oni su već još uvek 5 mjeseci izučavaju samo Teslino detinjstvo. Teslino detinjstvo, sve je u detinjstvu, u vaspitanju. Šta je on iznao iz svoje kuće? Zamislite njegovog oca koji uči svoje dete, svoga sina, da čita tuđe misli. Pa mi to radimo. Mi to i ne znamo kako se radi. Znači, šta je svrha tih naših seminara? Mi, znači, o specijalnim vežbama koje Tesla ostavi u knjizi Moji izumi, mi to vežbamo. Kako da aktiviramo desnu stranu mozga, pošto uglavnom ljudi koriste levu stranu mozga, 97% ljudi. Znači, šta je leva strana mozga? To su vam brige, problemi, računi, struja, problema preko glave, privatnih, službenih, kakvi god hoćete. A kad vi prelazite u tu drugu, kako da kaže, aktivirate tu desnu stranu mozga koja odgovara za stvaralaštvo, lepotu, umetnost i tako, vi u svemu nešto nalazite, nešto lepo. Čak i u problemima nalazite, pa ono što sam rekla, gospodi, hvala ti što si me uveo u ovo, znači izaći ću mudrije iz svega toga. Aktiviranjem desne strane mozga otkrivaju se te stvaralačke sposobnosti. I za ovih 5 mjeseci mi smo, naši polaznici sami treba da predlože nešto što nema niko, što ne postoji. Ja imam na spisku 120 ideja, ja ne uspevam sa tom brzinom da nosim to u Zavod za intelektualnu svojinu. Evo, na primjer, jedan od naših predloga. Mi smo predložili, ako nas slušaju ljudi iz elektrodistribucije, jer treba da dođem na neki razgovor kod njih povodom toga, zašto naši krajnji korisnici ne bi imali prava da dobijaju po mobilnom telefonu, mobilni telefon je isto izum Tesle, zašto ne bi mogli da dobijaju punu informaciju koliko su struje potrošili, gde su tamo, koliko su platili, koliko su dugovanja i tako dalje. Znači, to je jednostavno vrlo prosto rešiti, ali to treba da se donese odluka da krajnji potrošač može da utiče na svoju potrošnju, jer on kad vidi kud je prošao, prošao crvenu liniju, posle crvene linije su druge cene i tako dalje. Kao što pratimo telefonski račun, naravno, impulse. Naravno, sve mi pratimo, i telefonski račun, pratimo bankovski račun, ali ono što je najveća stavka kod nas, to je struja, jel? I u panici redovi i tako dalje. To je prva stvar. Naprimer, šta smo još dalje hteli? Hteli smo da u ovom Teslinom telefonu, ako mi sluša Comtrade, znači u Teslinom telefonu, mi smo to zaštitili, znači treba da bude ne samo obična kamera, nego takozvana Kirlianova kamera, to je ruski naučnik koji je 29. godine otkrio tu kameru, ali je vrlo čestito priznao da je prvi koji je napravio takozvani Kirlianov efekat, u stvari Teslin efekat. Pa ćemo se mi sad boriti da to ne bude samo Kirlian, nego da bude i Tesla efekat. Znači, da vi snimate, na primjer, čoveka, vi vidite njegovu auru, vi vidite šta se sa tim čovekom događa. Vi vidite da li je on bolestan, da li znate ono, čim je ono isprekidane su one linije i tako dalje. Vi ćete vidjeti list koji drhti na drveću. Vi ćete vidjeti da drvo ne treba da se seče, nemilost, osim ako nije bolesno i tako dalje. Znači, sve to pomaže čoveku da uđe u te neke druge, kako da kažem, dimenzije i da sasvim drugačije prihvata i okolinu i sebe i ljude i okruženje i tako dalje. Znači, na tim našim seminarima ljudi se uče kako treba da razmišljaju, ne možemo biti Nikola Tesla, jel? Ali makar da se približimo, makar da nekim delićem i mi budemo zaslužni za nešto što možemo, znate kako ono kažu, ne pitaj državu šta može da uradi za tebe, nego pitaj sam sebe šta možeš da uradiš za tu državu. Tako da, kažem, u našem centru mi smo dobili, na primjer, ulicu, našom akcijom, mi smo dobili ulicu u Moskvi koja se zove Nikola Tesla. Mi smo otvorili seminare koji su zovu, na primjer, savremena fizika i Nikola Tesla. Mi imamo sporazum sa Institutom za elektrifikaciju koji će raditi. Mi imamo sad veliki projekat Rtanj, u toku izrada urbanističkog projekta. Vi znate da je Rtanj, naš Rtanj, legendarni,
mistični, do te mere neotkriveni, on je mesto sile. Šta znači mesto sile? Da dođete na to mesto da ozdravite. Znači, vi morate da dolazite na takva mesta, dovoljen je boravak od svega 2 sata. Mi sad radimo naučno-istraživačko naselje koje će se zvati Nikola Tesla. I gde će biti njegova kopija njegove kuće i smiljena. Znači, kad ljudi dođu, pa crkvica gde se krstio Petra i Pavle i tako dalje. Znači, bit će to zaokružena priča o Tesli sa naučnom laboratorijom, kopijom onom sa Long Islanda. Znači, mi ne možemo, smiljena je u Hrvatskoj, nažalost, jel? Ali ćemo mi u Srbiji napraviti nešto što ćemo moći da pokazujemo, da pričamo, da imamo turističke grupe, da imamo đake. Naš ambiciozni cilj jeste da otvorimo Akademiju Nikola Tesla, koja će da preraste u Svetski univerzitet Nikola Tesla. Malo li je? Pa da vam kažem, toliko toga mi možemo. A znate šta je Tesla rekao? To je najvažnija stvar. Ideja jedanput osmišljena, dobro prorađena, kad se pusti, ona ide po zakonima prirode. I ne treba čovjek, znate, obično mi naši ljudi kažu, eto, ja imam dobre ideje, ali nemam para u džepu, kako da je ostvarim? Tesla je rekao drugačije. Prvo, ideju dobro osmislite, onda je pustite, ide ona po svojim zakonima, gura sama sebe, negde će vam se ukazati neka prilika i vi ćete vašu Važno ideju... Važno je da započnemo, da. Kažu sad, sve što se započne, završi sad, se. Najvažniji zadatak tog seminara jeste da mi mladim ljudima pružimo mogućnost, znači, da osmisle neku ideju, da tu ideju izguramo, da tu ideju registrujemo i da onda to prodamo kao ideju ili patent velikim kompanijama, velikim firmama. Zalagaćemo se to na najvišem državnom nivou, da tu decu izguramo da oni ne idu u inostranstvo, jer znate kakvi su podaci i koliki je odliv naših stručnjaka koji odlaze naše dece. Da, to je zaista strašno i to treba promeniti. Na samom smo kraju emisije, da vas pitam samo u koje vreme pozivamo sve u Ruski dom da dođu na obeležavanje 161. rođendana Nikole Tesle. Evo sam još jednom da kažem, znači, mi svake godine to obeležavamo na drugom mestu. Prošle godine smo to radili zajedno sa Vojskom Srbije u Domu vojske. Ove godine na redu Ruski dom i sve se, ništa nije slučajno, sve se tako skockalo da mi u stvari radimo taj eksperiment oživljavanja tog Teslinog tornja, da pokažemo svetu da to nije utopija, i onda nekako je to ispalo, eto, na redu je došao kao, eto, i taj Ruski dom. Tako da dođite u Ruski dom, dragi slušaoci, bit ćemo vam duboko zahvalni. Dođite po ovoj sibirskoj vrućini, jer u Sibiru osim oštrih zima koje traju 8 meseci od minus 50 do minus 70, a ja sam radila 10 godina u Sibiru, postoje i sibirska veoma vrela kratka leta od 40 stepeni nadalje. Ali vi ste naši Teslijanci i vas ništa ne može zaustaviti. Dođite da se družimo, ima samo 500 mesta u odnosu na 7 miliona u Srbiji i 5 do 7 miliona u dijaspori. Mi smo zaista velika sila. Baš tako. Shodno tome koliko smo naučnika i kakav doprinos i šta je ugradio, jeste jedan Nikola Tesla u svetsku civilizaciju za buduće vekove, i da niko ne može nastaviti taj rad, da se takav još uvijek nije rodio, onda smo zaista veliki silan narod. Po tome jesmo treba silan, da se jesmo silan, ponižavan, bombardovan, šta nam sve nisu radili, ali pazite, u svakom slučaju ostaje ta duhovna neka sila u nama koja nas drži. Čim vas to drži, onda i Bog na vašoj strani. Daće Bog. Tako je. Daće Bog, hvala vam puno. Dodalo bih za naše slušatelje da znaju da ste vi i viceprezident fonda Mihajla Pletneva, to je Ruski nacionalni orkestar, jedan od najpoznatijih ruskih pijanista i dirigenata na svetu, da pišete scenariju za TV kulturu Rusije. Najpoznatiji od njih je srpsko-ruski marš. To moram da kažem, evo, još koju minutu. Da. Znate kako, kad ja pišem te scenarije, ja imam pravo da biram teme, ja uvijek biram negde nešto da mogu da, da provučem Srbiju, znate. I, na primjer, taj srpsko-ruski marš niko i ne zna o tome. A napisan je u čast srpskih dobrovoljaca, ruskih dobrovoljaca koji su se borili na strani Srba, i napisan je taj marš 1876. godine. Za 5 dana ga je Čajkovski napisao. Pa zamislite da je jedan takav kompozitor, svaki 6 minuta na planeti se sluša njegova muzika, i to je jako interesantna priča, da je on to posvetio Srbima u stvari, i moli matušku Rasiju da
Rusiju da objavi rat Turcima, jer preti istrebljenje Srba. Međutim, car ne može da objavi rat zbog toga što nema para u kasi. Šta vi mislite sa tom kompozicijom koja traje 10 minuta? To je podignuto takvo patriotsko ushićenje Rusa i stvara se taj dobrovoljački, kako da kažem, ovaj odred, znate, ono Rajevski koji je poginuo kao grof Vronski i tako dalje, da, jeste ovaj, u svakom slučaju, znači, to je dovedeno do takve, do takvog vrhunca da je to gotovo kao nacionalna himna. E sad, zamislite vi kakva je to sudbina da taj marš Čajkovski, kad je otvarao i Carnegie Hall u Americi i tako dalje, on je uvek njega zvao moj serbo-ruski marš. I onda imate onaj deo koji je srpski, imate deo koji je ruski. Znači, Srbi mole Rusiju da objavi rat, a drugi deo kao ono, onaj marš, znači kada ruski vojnici marširaju, objavljuju rat Turskoj i tako dalje, i naravno tako je Srbija i oslobođena. E sad, najvažnije od svega jeste kad je iznenada u 53. godini umro Čajkovski, zamislite, i u Moskvi i u Sankt-Peterburgu njega su ispraćali sa srpsko-ruskim maršem, iako je on napisao svoj rekvijem u svojoj šestoj simfoniji. Ispraćao ga je srpsko-ruski marš. Pa zar ja onda ne mogu da odvojim to vreme i da napišem zahvalnost jednom takvom velikom svetskom kompozitoru zato što se on setio Srba. A samo da vam kažem, 1930. godine na stadionu Sokol u Beogradu 400 vojnih muzičara je sviralo srpsko-ruski marš. Ja ne vidim na našim programima da postoji taj srpsko-ruski. Jer sad razumete moju borbu zašto ja to volim, a Tesla je voleo samo klasičnu muziku. On je imao redovno svoje mesto u loži, pa je to posebna priča o klasičnoj muzici i tako dalje. Neću da se mešam u kulturne programe ovde, što kažu, svako odgovara za svoj posao, šta radi prema svojoj savesti. Tako da uvek nađem nešto da to povežem sa Srbijom, ili, na primjer, objavila sam seriju članaka koji se zove Srpska Rusija i Ruska Srbija. Pa to su tako isprepletani korani. Pa izvinite, to su dva naroda koja 800 godina imaju te odnose, a da nikad nisu ratovali. 1404. godine na predlog despota Stefana Lazarevića naš monah Lazar Hilandarski napravio je prvi javni sat u svetu na Kremlju i postavio ga, koji je radio bez prestanka 217 godina. I mi smo 200 godina pre Švajcaraca napravili sat. O čemu mi pričamo? Koji je to narod? Razumete, Ivan Grozni i njegova majka, ne majka, nego baka, Ana Jakšić. I pošto mu je mama rano umrla, ja sam o tome pisala, baka Ana Jakšić je živjela u Kremlju i ona je vaspitavala svoga unuka u tom srpskom duhu. I to je jedini manastir, kad uđete u Kremalj, vi tamo ćete vidjeti taj Arhangelski sabor, tako se zove, i vidjet ćete freske cara Lazara, Svetog Save i njegovog oca Svetog Simeona. Simenomira, točno. Tako da kažem, toliko toga. Uvek tražite svuda i u svemu samo našu Srbiju. Svuda je prisutna. Tako svuda. Je. I ti koreni su zaista neraskidivi. Jako smo povezani, vi o tome dosta pričate, ističete to, i to je važno, i to danas znaju i u Rusiji. Čula sam za priču da ste u roku od 24 časa dobili odgovor od Putina za stvari za koje ste se zalagali, za ulicu, dakle, srpska diplomatija. Ali da vam kažem, jeste, to je stvarno istina. Ja sam u stvari poslala pismo Putinu za podršku, znate, to je nekako je drugačije kad to iz njegovog kabineta, neću on lično, jel? Nego iz njegovog kabineta, od njegove administracije ode pismo, podrška takvom jednom predlogu i tako dalje, mi dobismo ulicu, što je nismo dobili ranije, na primjer, jel? Evo, tako je, tako je. Sad još jako važno, znači, ali smo munjevitom akcijom spasili Teslinu laboratoriju na Long Islandu, to 100 km, znate tu priču, da sam ja tamo otišla i posle prospavane noći, kad sam tačno Tesli tela da čestitam rođendan na današnji dan pre 4 godine, ja sam ujutru ustala i po nekom, znate, kaže Tesla, čovjek je automat kosmičke sila, ja mislim da sam ja automat Teslinih sila, znate kako me zavrnu i ovrnu i tako dalje, ja tako krenem, idem i nekako, kako kažem, ne bunim se, iako su to vrlo složeni zadaci. Otišla sam na Long Island i kad sam vidjela u kakvom je stanju njegova laboratorija, koja bi sigurno propala za par godina, jer se tamo skladištio hemijski otpad, ja sam zvala rusku grupu teslijanaca, koji su takvi fanati Tesle da ne mogu da vam objasnim, i oni su meni rekli, ajte mi to da kupimo. I ja sam to ponudila i rekla sam,
pa hoćete vi to da prodate? Pa kaže, hoćemo. Pa evo, mi smo spremni to da kupimo. I tu smo se vrlo brzo nešto dogovorili. Vraćam se ja u sobu u hotel i onako gledam one Tesline slike i sama sa sobom reku, Tesla, ako si me ti poslao, samo da znaš da sam ti posao obavila. Neće ta laboratorija propasti dok... Šta vi mislite? New York Times objavljuje članak u kome piše bitka za Wardenclyffe, odnosno taj toranj, tu teritoriju, tu laboratoriju Nikole Tesle. I onda piše tamo neke varijante i tako dalje. I onda kaže, na kraju se pojavila Milka Kresoja, građanka Srbije, koja nosi ime jedne od Teslinih sestara, Milka. I koja je ponudila u ime ruske grupe Teslijanaca da kupe američku zemlju. Znate, to nije slučajno tako rečeno. To je počela takva bitka. I meni Rusi kažu, podigni cenu na 5 miliona dolara. Međutim, grad New York je za 24 sata dao polovinu para. Organizovali su internet, trčali su svi da daju domaćice u viklarima i tako dalje, da daju novac i oni su skupili taj novac koji je prvobitna cena bila tih milijona i po dolara. I, ali dobro, mi smo ih pustili, časna reč, mi smo ih pustili, da nemamo probleme, i onako je bio međunarodni skandal oko svega toga. Ja sam samo komentarisala i zvala sam New York Times i rekla sam, a zašto to niste uradili od 1917. godine kad ste srušili Teslin toranj? Što vi niste tu laboratoriju priveli u takav... Danas je to stvarno, kažu, nisam bila posle toga odnegovano i dvorište i laboratorija spašena i okrečena, uređena i tako dalje, treba tu još puno sredstava, a bista Nikole Tesle, to je ona što je naš predsednik Toma Nikolić tada u to vreme trebao da odveze za stavi ispred zgrade Ujedinjenih nacija. Oni su, pošto to nije prošlo pred zgradom Ujedinjenih nacija, odvezli su taj spomenik i stavili su ga na Long Island, tako da je moja pobeda potpuna. Ne, neko može da priča, ne mora da priča, mi radimo te stvari što kažu iza kulisa i mnogo toga možemo da izguramo samo zato što se hoće, može se. Da će Bog, jer ja kad odem u rusku crkvu ili ruski manastir i kad počnem da se molim, znate, to je takva snaga molitve da meni moj taj sveštenik kaže, Milka, sva nebesa, svi anđeli, arhanđeli, načela, horovi, a svi znaju da se moliš za Teslu i cela Srbija se moli za Teslu, sve će biti kako treba, samo treba strpljenja. Daće Bog. Tako je, amin. Hvala vam puno. Nastavit ćemo ove emisije. Imamo još o mnogo toga da govorimo. Nadam se da ćete opet biti naš gost. Hvala vam puno. Sa velikim zadovoljstvom. Hvala puno. Bila je evo gospođa Milka Kresa, jedan od osnivača i direktor Međunarodnog centra za istraživanje nasljeđa Nikole Tesle. Danas na dan njegovog rođenja govorili smo o velikom Srbinu, da podsjetimo da je on 1892. godine posjetio Beograd i svoj narod i tada je u govoru studentima velike škole u Beogradu rekao, ja sam, kao što vidite i čujete, ostao Srbin preko mora gde se ispitivanjima bavim, to isto treba da budete i vi i da svojim znanjem i radom podižete slavu srpstva u svetu. Ako budem imao sreće da ostvarim barem neke od svojih ideja, to će biti dobročinstvo za celo čovečanstvo, ako se te moje nade ispune, najslađa misao biće mi da je to delo jednog Srbina.